Mislim da je jako značajno što smo imali prilike da putujemo po regionu, na različite događaje, na različite radionice, da upoznajemo mlade iz regiona. Iako to može da dovede i do nekih konflikata koje mi volimo, to su sve pozitivni konflikti, recimo čiji je ajvar, čija je musaka, kako ko pravi različite hrane. Prošle godine sam imala priliku da prisustvujem u svojstvu mladog evropskog ambasadora UN Youth eventu na Kosovu. Najvažnije što je na mene naravno uticalo jeste to gostoprimstvo ljudi, ne samo u Prištini nego u Prizrenu. Otvorenih ruku su nas dočekali i jedva su čekali da im dođe neko iz Srbije da zapravo popričamo jedan na jedan i potpuno su nam se promenila mišljenja i njima i nama. Neki od najvećih događaja, evropski događaj za mlade koji svake druge godine održava u Strasburgu. Bilo je od 6 do 10.000 mladih, najrazličitije teme, najrazličitije države, ali opet nekako iste vrednosti koje smo delili. Lično sam imala priliku da živim u Hrvatskoj, što je na mene ostavilo veliki utisak. Vrlo blizu Srbiji, mnoge mogućnosti i za učenje, i za isticanje različitih iskustava, veština, znanja. Ne postoji jezička barijera. Dobar prvi korak za neke mlade koji se odluče da se oprobaju u nekoj državi članici Evropske unije. Jedno od po meni najvažnijih stvari jeste Erasmus, što svuda možete da studirate na engleskom. Tako da ako imate dovoljno dobro znanje engleskog, možete da idete u bilo koju državu koju želite. Jedan deo mene je uvek u Evropskom parlamentu, s obzirom da je to zapravo jedino telo koje se bira direktno od građana. Drugi deo mene je u Evropskoj komisiji, s obzirom na to da je to izvršna vlast. Više vidim sebe pri evropskoj instituciji, u nekoj nezavisnoj vladinoj organizaciji gde mogu da zapravo radim sa ljudima, ne samo mladim, već i starijim, i da im prenesem te vrednosti koje na kraju dana su i ljudske vrednosti.